Sve u redu, daj papir. Jesi rekao ćeš mi da papir, da ćeš me zvati. Daj mi ga sad. Pa zašto, jutro sam te zvao, zašto se nisi javio na telefon? Nosi u gasi i telefon. To je sramota. To je sramota. Daj papir. Sve, daj papir. Zauzmite prostor i omogućite da inspekcija izvrši ulaz na doktor. Čekaj. Ajmo, lopci!